Dobrodošli na kanal Kruna VD. Ako vam se dopadne video, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite. A mi se vidimo sutra na istom mestu sa nekom novom temom. Hvala vam na pažnji. Da li gajite kaktuse i sukulente u istoj saksiji? Kaktusi mogu da rastu svugde, ipak su im najdraži uslovi, toplota i dosta sunčeve svetlosti. Sukulenti se dosta razlikuju od kaktusa po izgledu, pa se postavlja pitanje da li mogu da se gaje zajedno. Iako se kaktusi i sukulenti razlikuju, oni traže iste uslove uzgoja. Sukulenti i kaktusi uspevaju u sličnom tipu zemljišta, a to su zrnasta i peskovita tla sa dodatnom sitno drobljenom stenom. Savršena zemlja za kaktuse i sukulente ne bi trebalo da skuplja vlagu, jer previše vlage uzrokuje truljenje korena i sukulenata i kaktusa. Zemljište bi trebalo da bude dobro propusno, poput pustinskog peska. Zbog toga baštenska zemlja nije pravi izbor za ovu vrstu biljaka i nemojte nikada ih sadite u baštensku zemlju. Najbolje je dobro drenirano, prozračno, manje vlažno i zrnasto zemljište koje se lako suši i nema puno organske materije, jer su ove biljke mali potrošači hrane. Dobra pogodnost za sve ljubitelje kaktusa i sukulenata je ta što mešavinu zemlje koja je namenjena za kaktuse i sukulente možete kupiti u svakom garden centru ili rasadniku. Sukulenti i kaktusi imaju slične potrebe za vodom, toplotom i sunčevom energijom. Ove vrste biljaka imaju mesnate stabljike, a sukulenti mogu biti najneobičnijih oblika listova koje ste ikada videli. Kaktusi donose predivne cvetove te mogu izgledati fenomenalno kada su zajedno u istoj saksiji. Iako kaktusi imaju neke od karakteristika koje su slične onima koje imaju sukulenti, a to je da sakupljaju vodu u stabljikama i korenima, da imaju voštani premaz kako bi se smanjio gubitak vode, da vole pustinske uslove, kaktusi i sukulenti se naučno razlikuju. Naime, sukulenti nemaju areole, posebne organe iz kojih izlaze bodlje koje su karakteristične za kaktuse. Neki sukulenti imaju grančice, dok ih kaktusi nemaju. Takođe, sukulenti su često niski rastom, dok kaktusi u nekim područjima mogu da narastu i do 3 metra. Pored toga, sukulenti mogu da imaju lišće, dok ih kaktusi uopšte nemaju. I na kraju, sukulenti retko kad proizvode cvet, dok je kod kaktusa to najlepši događaj. Kaktusi i sukulenti mogu da se sade zajedno bez ikakvih problema, jer imaju vrlo slične zahteve u pogledu svih bitnih elemenata i uslova za život. Ipak, kada se odlučite da ih sadite zajedno, obavezno proverite zahteve vrsta koje imate kako biste se uverili da neka od njih ne traži neke posebne uslove uzgajanja. Ukoliko neka sorta zahteva određene uslove drugačije od ostalih uslova uzgajanja, to će dovesti do toga da ona pati i propadne. Kada ustanovite da i kaktusi i sukulenti zahtevaju iste uslove uzgajanja i kada ih zajedno posadite, onda ih negujte na sledeći način. Leti ih zalivajte jednom nedeljno tokom leta, a tokom zime potrebno im je jako malo vode jer su tada u stanju mirovanja. Kao i svim drugim biljkama, i sukulentima i kaktusima je prihrana potrebna, a mogu da se kupe posebno formulisane prihrane za njih. Potrebna je jako mala količina prihrane, a dovoljno je da pratite uputstva sa pakovanja. Sada je sve na vama i vašoj kreativnosti. Idite u garden centre i izaberite sukulente i kaktuse sa istim uslovima uzgajanja i iskombinujte svoje vrste i svoje kombinacije.
Ako vam je video bio zanimljiv i koristan, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite. Hvala vam na pažnji.